Jebem li vam sunce da vam jebem. 6 ujutro je skoro, editam 300 GB klipova, znači još nisam išao da spavam, budno sam preko 20 sati jebote. Ako izađe ovaj video, ali mi kurac. Želim da pozdravim Čička Pedra i Cubija Troklikaša, hvala. Laku noć. Pozdravko drugari. Odakle mi je poznat ovaj kot? Retro. Dobrodošli, radimo kod, brate, ugasio kad hoćeš. Evo, 60 minuta, Kako se zove? Moram malo, jasno. 2 ujutro je... 2 ujutro je i kako se zove... I kod su stavili jer ima 50 igrača. Ne treba mi, Elaj, mi smo 3 menara. Mikeš nisam ništa, ja ne reklamiram nikako. Evo ga tamne, evo ga tamne. Opa, evo me. Malo lagano mogu ga sam, chill. Kako bi mogu da upadnem. Hej, drži ga. Full slowness. 1.06. Slowness je 1.0. Slowness je 1.06 i slowness. Alo, mene niko ne čuva. Gago, blejti tu. Samo možete hakat bogat, nisam umner više. Ovo server laga ili ja lagan jebot? Server. Ja imam 35 pinga, evo, ko da mi se hosta u konobi. Našio sam jeben. Svima stavljene mi. Možda me ja kucam stavljati. Ej, skaču, okaće me. Gledaj, ova ne znam di ovoda, boga. Ovo je braindead lik. A mene je lik slowness. 1.06. I ja sam njega. Mene će nokat, alo, nokat će me. Jebote lag koji kurat. No dobro, možda me neće nokat. Pazi ovo. Slowness, idemo. Samo me slovne se neće me nokat. Ne mogu ja tebe Ništa da sebi, ne. slownessom. Ali sam njih sve slowness. Ja ću ovog tehno da fokusam. Ne može lik da priđe. Perlis. Ovaj za punch bow, njega isto udaram. Gdje mi evro? Noka me s punch bowom, bog te jebo. Ne veze, fight. Kill me. Nema gdje da pobegnu. Ovog lika popcavajc, kamel, lik je Koga? kamel, sve kamel. Jebem ti smak. Lik se perlo gore. Ja ubije jednoga. Ne Slowness, jebote. techno je slowness full, slow. 1.06 techno. Taj za tebe 1.06. Sad će on 1.06. Pa ja Jančko opet. Mikiša rokalja. Treba onog da tagujemo. Di onaj... Isti, razumije. Tehno? Nemam Gdje je pojma. tehno? Nemam pojma. Gago. Evo tamnoga, roka je sad tamnoga, on je mene roka 10, ja malo prije. Gori se perla na ovaj most. Kamil je 1.06 slowness. Jebem. Kamil kapice, Kamil Da. kapice. Ide na stavu. Dropan. Nice. Aj dropaj. Bravo. A brat rekorda bio za Evo ga. Di je? Priprema se za skok. Pa nije jebote, nema niko. Tu je. Jedno vas igra. Nije tu.
Ma je, tamo je. Ovo sam ja tamo. Ma evo lik tamno ispred mene stoji. Aha. Ja sam na Warp Bridgesby. Warp Village. Uzem mi kobebe. Cijela put. Jebi ga skuži. Mikiša se će rekepa. Gago, dođi do mene. Sad ga stikamo od kad skoči. Tamo će se perla, vidit ćeš, u letu će se perla tamo. Bolje da se vratimo kod tamo, kod. Aj ti goda to ja ću iza biti. Uzem mi kobebe. Evo ga. Ja stavim kod topa. Ja ga rokam. Ne može me takvit, ono. Čekam kod topa tamo. Evo ga ide. Slovne sam. Perlaj se nekod. Gura. Slovno sam opet. Ja ti kažem, vama treba KB mač. Ma ne treba, samo ga guraj. Pazi. Samo ajde u njega, To. nek nas udara. Perlać, pazi Mičko. Ne, ko iza pička mu materina. Per bloka sam tamnoga. Rokaj tamnoga. Pazi Mička. Per bloka sam ga, 10 sekundi. Gdje je tamni? Tu, ne. Rokaj ga. Ne može, gotovo. Ne može, gotovo. To! Jebe mu mater, sad ću ga ubiti. Sine, znaš kako? Znaš šta sam ja radio, jebe. Ja sam stalno na njega skaka, ja i Gago jebote. On me diba. Ne, to nije ni bitno. Ubi ga. Ovaj će izginuti. Nema Diba pa viš da formation. nema kapicu enčanu i buc. Diba Sad me cijelo vrijeme ide. Znaš da sam bar hopao po onome. Poče. Kako me je hito, popao sam Jesi se dobio gore nešto? na no. Jesam kotki. Ali I šta možeš od toga? sad ću vidjeti. Evo, kod crate. 2 mystery mob spawnera, 2 spider, zombie, skelly, 1 blaze, Ajde, 1 otvaraj. IG. Tag, kod, XP drop, 5 chunk boostera, 100k, 150k i 200k. Šta? Ovo ko nama im A 4 iteme dobivaš. 4 iteme. Nemam pojma šta se dobije. Jel ti može? Dobivaš 4 itema, otvori 4 čest. Oslovno Mindplex. 3 brat, 3. Pun mi inventory, dobio sam kit demon. 100k i 2 spidera. F. I 150k 2 puta, nice. Šta shit bre? Ne, bacio sam se. Pozdravka drugari. Čekaj, ovo je mnogo cringe. Jebem ti, čekaj da ih namestim ovako. Brate, ceo kapacitet pluća. Kad se savijem da zavežem pertlu. Ajmo, 3, 4, sad. Ja ti pravim uvod, ti pusti, ja ću da kažem ti pa da se ima ljudi muđe ovdje. Ajde. Ajde, ljudi. Ajmo. 3, 4, sad. Pa da se ima ljudi. Ja ovo uopšte neću da editam, ti kako hoćeš. Pa ti crkne ako neko nađe svog linja ovaj video bilo gde. Evo, Mađio se otvorio, dao 7 common kijeva, 5 uncommon i 3 legendary. Elre ništa nisi čuo. Idemo od commona.
1. Ajde, Džekić, ajde, može prođe. Radi vi da dobijem 5 miliona. Mađi. Šta? Šta? Molim. Ništa, sell vand. Brate, kakav je ovo krš od ključeva. Debilčina pedofilska. Money Pouch 2, idemo. Pedofilska debilčina, do... 97k? Šta? Money Pouch 97k? Šta? Koliko meni je Kenja? Debilčina mrtva. Dosta o meni, molim te. Snimam. Znaš kako se kaže? Najbolje se... Dok još... Znaš kako se kaže? Koja je razlika između Lamborghini i bebe? Možda staviš kurac u bebu. Bebu može da stane. U bebu sam ušao, a u Lamborghini još nisam. Lamborghini samo na slikama. Upisao sebi šamar sad. Mađi ko sileđi neki. U 3. osnovne. Što se udaraš? Ovo se ove stvari snimi i pošalje, daću mu... Petre? Na Jacksonom Discordu možete tagaš everyone, tako da pucaj, samo... RG. Imam jedno veoma čarno pitanje. Šta bi bilo da puknem jaje na glavu? Info at everyone... Alo? Errore, Mađi. Šta bi bilo da puknem jaje na glavu? Dobio bi... aplauz. 10 ajde. Koliko? Ne, ma daj. Koliko IG-a? Da snimiš, da lupiš jaja od glavu, dam ti. Šta? Damo, mate. Šta da vi? Mislim da je fair. Lupiš jaja od glavu i kažeš RG je najjači. I dobiješ... Čelo bi. Malo je to bre. Jaje 10 dinara. Vi me ne plaćate za ovo, mamu. Još 12 ako su od nas kupi. A prošla donacija. Pazi, 1 IG 2.25. 1.25. 1 dolar i... Izvuci rank. Ajde. Deb, iralo. She get a whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but she at the hotel. Fucking nigga. Prazan sam. IG. Ajde. Kupiš jako budu. Por tome što uopšte ne vidim ovogovno, ništa. Šta si dobio? A ki sam dobio, uopšte nisam vidio rank da je prošao. Mislim da je Jobate. 150k, Nice.